Hi, Yad. Dobrý pazlok. Dobrý pazlok. A zvaný pazlok. A pazlok. I šta bi u krem? A vidi kako je bilo. U krem popku. Bogu, ma krem popku nazima. Ja. Ja je ugledao sjede, kaže, oni mene očka. Ja. I na kupi ja sjedio, evo onda na... Sa Romina provazi i vidi je meni, bum. Još tamo je spuča. Romina? Ja, Romina, još Romnjak. Romnjak. Ja, cigan, ja. Cigan. E, reko, vamo dolazi je... Vrat se, a ja omi. Vadi, vadi, pa ne, vadi je. Udrgao. On najbi. Jesi mu zadovoljan? Ja prezadovoljan, ishodom incidenta. Jesi? Ja sam prezadovoljan. Ma ja prezadovoljan. A gdje će nate? Ma ja sam prezadovoljan ishodom. Ishodom. Ja sam neki dobio i godini. Tako dobro je ti. Svako proč koji natrne. Jesi. Zna da ti mu tako bi. Kogo natrne name, idu mene. Idu? Mjere. Mere, bravo, bravo, ah babu, ah babu, to. Sam ja ne imam, jer ja znam šta ja znam. Bravo, abu, šta imam da te dobar? A šta kada je za drbi, a ne idi. Joj, ja, Al dobro je, ti si mir... Ne dajem izjave, ne dajem izjave. Ti si mir sklopio, ti si mir sklopio. Branim se šutnju. Jeste. Ne znam, ja je klopio. Ali ti si mir sklopio sa dotičnim. Nije krivo mi, sveđa me udari, bon, sveđa, abo, kako? Ma nije, nije on, nije on, nego onaj moj aba, a, policiji. To je dobro, a, to je uspje. Uspje? Ako nije, nije, a napadao si ga ovde, jes, jelde? Ide, bon, kolega, ja ovako, ide, izašu iz auta. On kolega mu, ja. Ja, iz auta, iz auta, iz auta, iz auta, iz auta, a on kaže, aj on idi, a ti on idi, ba, e, a prvi on ja. Otvara šta oni gamovci? A šta gamovci? A ona je gala, kaj, kako to ti ranije, pa vidiš ko me upustio, koga da je? Vrh! Ja, vrh, je, vrh. Ja, tjep me. Reci, vrh me upustio. Ja, on se buni. Da se ti buniš. A ja došlo sad, i po vrema da je ja, ranije. Ja, ranije. Reko, vidiš ko me, kaže, dobro. Ja. Nemoj, ja nemoj im one gamaše i djete ja se prete grupe kad su me izbacili. Ma ja? Ja se zakuo sa gamašima, znate li ja, ko sam ja? Šta je bilo tu? Izvadim ja papir i... Ja? Kad ti je to papir, istignu mi ga, maš napolje, izbacija me, upadnja me, kaže nemoj da te nogom opavim. A, tebi? Pa ja izba, još jedan bio za njim. Kaže ti da se ovde važno predstavljaš. Ja? Čuo ja, ba. Pa ja optužba važno predstavljam. Optužba važno, a ti na... I oduze mi papir, pa oduze. Oduzeo? Pa oduzeš, bati, ove. Pa jesi ti novi ja nasprav? Ja stojim napon. Kaže, imaš kartu, neko imam. Kaže, evo ti. Ma neko, ne moram ga, tu ja upuram. Šta? Vidi, daj papir, daj papir. Daj papir, daj papir. Sad smo rekao, ne moram ja. Ali evo, sad imaš baba gore da te uvede. Na primirju, ej. Uj, kad je onaj pošu iz auta izađe. Ja reku kraj. Koliko pendre kila ima? Ja te već pomirju, ide prema meni. Koliko pendre kila ima? 295. 295. Ako neće, ima tu.